Postoje zapisi da su krajem 17. veka seljaci mušterijama u Zemunu donosili robu na noge, u stanove i kuće, jer gospoda tada nije dolazila na pijacu gde se tada snabdevala zemunska sirotinja. Robu su najčešće dopremali seljaci iz Novog Sela, kada je tada, kao i danas, bilo poznato po zemljoradnji. Lubenice i grožđe prevoženi su rekom iz starog slankamena, kupus je dolazio iz najboljih bašta na Lidu, dok su Nemci na nekadašnjoj zemunskoj pijaci prodavali svoju robu puter, mileram i švapski sir. Osim ove zelene, u Zemunu je na obali reka postojala i riblja pijaca, što je na neki način ostala tradicija do danas. Specifičnost ove pijace oduvek je bila prodaja sveže rečne ribe iz ulova dunavskih alasa. Današnja zemunska pijaca nalazi se na Masarikovom i Omladinskom trgu, a Gospodska ulica preseca pijacu na dva dela. Od juna 2012. godine Omladinski trg je adaptiran kao multifunkcionalni plato na kome je počela da radi prva mobilna pijaca u našem regionu. Tokom 2016. godine mobilna pijaca opremljena je sa 45 novih mobilnih tezgi sa suncobranima, dok su na Masarikovom trgu postavljene 353 rasladne tezge i 40 spoljnih rasladnih vitrina, a 2017. godine ceo Masarikov trg je popločan granitnim pločama. Dobar dan, poštovani gledaoci. Dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger, a ja sam danas došla da posetim pijacu u Zemunu. Idemo da vidimo šta nam oni sve lepo nude od sveže i zdrave robe. Kada dolazimo na zemunsku pijacu, uvek svratimo ovde kod Lazarevića po krompir. Krompir broj jedan na zemunskoj pijaci. Broj jedan, Boga mi, imate šta da vidite ove godine. Ove godine je proizvodnja prešla sve granice što se tiče prinosa. Prezadovoljni smo. Neverovatno. Da, krupnoća je stvarno dobra, kišna godina. To je ono što sam htela da pokažem, krupnoću. Znači, što se tiče kvaliteta, pa za posljednjih 20 godina valjda smo obelili obraze. Nije nikad bilo ovako kako je ove godine. Ove godine je stvarno rodilo kako treba, nema tu šta. Obe vrste, ovo je Desire, to je Desire, crveni. Da, imamo Arizonu beli. Imamo ovako, kolačar. Kolačar luka, naravno, uvek. Kako je rodio kolačar? Znamo da je prošle godine trulio. Pa, malo zbog kiše imamo problema, ali dobro je. Na kraju ispalo dobro i za kolačara, nema šta. A, vidimo, i u to smo se uverili, pijačna uprava je išla i korak ispred. Oni su zaštitili sve. Da, zaštićeni smo maksimalno. Što se tiče korone. Trudimo se da održavamo. Ovo je više nego što treba, ovo je više od 2 metra, mogu slobodno da kažem, pre svega, i ne biraju kupci, nego birate isključivo vi. Što se tiče toga, zahvalili smo upravi, znači stvarno vode računa o nama, nemamo stvarno reči što se tiče organizacije te i to. Zato i radimo, jel? Da nismo odgovorni, ne bi ni radili. Pa naravno. I to je nešto što vas ovde izdvaja, ne samo ovu pijacu, nego sve gradske pijace, izdvaja vas to što brinete o vašim mušterijama. Pa moramo da brinemo, jer mi od toga živimo, realno. Znači, mi kao proizvođači i poljoprivrednici, mi živimo tih ljudi kome prodamo, tako da moramo da budu zadovoljni. Da budu zadovoljni i uvek se oni vrate kod vas. Koji se više prodaje krompir? Kad domaćica dođe ovde na vašu tezgu, koji ona uzme? Ovaj veći ili ovaj manji? Pa po potrebi. Po potrebi. Da, po potrebi. Ovi veći su za pomfrit, manji brže se skuvaju za salatu, domaćice žure non stop, pa gledaju brže to da se spremi i tako. Evo, imamo kod vas manje, oni su jeftiniji, ovo ovde prva klasa. Mogu slobodno da kažem da je ovo prva klasa krompira? Jeste, to je prva klasa, ovo je druga. Ovako imamo nešto na brzinu 5 kila da ne bi morao čovjek da bira i tako. Da, taman nam je to idealno sad za koronu, uzmemo 5 kilograma. I bežanija, što se kaže. To nam je dovoljno na nedeljnom nivou u suštini krompira. 5 kilograma, divno. 5-6 kilograma, ja mislim da je to okej. Ne razumem se baš, nisam u kuhinji, ali... Sve zavisi koliko konzumira i šta radi. Ono što imate, vi imate dve tezge, znači imamo kolačar, imamo krompire i imamo i lubenicu kod vas da nađete. Lubenicu, da, domaću isto, ali više, mi smo poznati po krompiru. Pa da, to je vaš brend. Da, lubenica je ovako pored, nešto bez veze. Nije bez veze. Pa nije bez veze, kvalitetna i dobra. Nije bez veze, lubenica je kvalitetna i dobra i doći ćemo ovde na zemunsku pijacu kod vas da kupujemo lubenicu, ali pre svega vaš krompir. Kako ti se sviđa sada na pijaci i koja je razlika pre korone i posle korone? Pa prekpas, malo se je unormalilo, malo čini mi se da su ljudi prihvatili to kako jeste, pa su počeli da izlaze. Kad su pustili da radimo posle korone, bio je mali problem, ljudi nisu izlazili, bili su preplašeni. Sad je to već onako malo
Ljudi izlaze, vraćaju se, znači, pijac. Nema, već smo privikli to i nema što. Zahvalni smo, naravno, pijačnoj upravi zato što su pre svega brinuli o vama. Tako je, zato su se ljudi oslobodili pa dolaze, jer vidite vi ove zaštite. Ove, znači, i nema ono što nam jedino gradske pijace omogućavaju, to da proizvod od pravih poljoprivrednih proizvođača, tačnije od vas, do naše trpeze stigne za manje od 24 sata. Znamo, krompir više nemamo mladi, krompir samo je ovaj. Da, već je vezao koru i... Više može da se tretira kao stari. Pa da, dobro, sad ovog puta je opren, ali od sledeće ture više ne perem. Aha, ovo je opren, da, znači upravo opren. Kad vidimo ovo, ovo je opren. Čisti krompir, od sledeće ture ne peremo više, to je to. Već je, tretira se kao stari krompir. Ko ti sve pomaže u proizvodnji? Cela porodica moja. Cela porodica i ovde kad dođemo kod Lazarevića, svi su tu. Otprilike. Otac, sve vas majka, znamo sin, i koliko je Zemunska pijaca važna za Beograd. Svi ljudi iz svih delova grada dolaze. Pijac. Ovo je jedna od jačih pijaca u Beogradu. Da, da. I kao što vidite, uvek ima gužve. Da li bi to bilo vikend ili preko nedelje, čime posjećena, znači da je dobra, jel tako? Da. Nema tu šta i da se ima kaže. Kvalitetne robe. Druge pijace imaju poteškoće radnim danima, ovde nema poteškoće. Vidimo, pijaca je apsolutno puna, svi se pridržavaju pre i svega. Cene su povoljne i zbog toga verovatno ljudi praktikuju, jer traže povoljnije. Pijaca Zemunska je poznata po tome da je jeftina i eto. Iz svih delova grada možemo i doći, imamo i razne autobuse iz centra grada, i sa Konjarnika, i svi dolaze. Dolaze sa, što kaže otac, sa Železnika dolaze, sa Labudovog brda dolaze, ne možete da verujete. I da pozovemo sve gledaoce da dođu ovde kod vas na Zemunsku pijacu po ovaj krompir, to je vaš brend, brend vaše pijace. Možete brand slobodno. Brend pijace, brend naše porodice i to. Što kaže, ja bih najzahvalan bio u najtežim vremenima kad smo radili u martu, aprilu, mesecu kad smo radili. Znači, to je najveću zahvalnost dajem našem upravniku koji je bio svakog dana sa nama ovde. Svakog dana je bio sa nama. To smo se i uverili, da. I čistio i brisao. To nemam reči. Znači, celoj pijačnoj upravi Beograda i našem upravniku. Znači, oni da nisu zalegli za nama, možda mi ne bi sada radili ovde na pijaci. Mi ne bi definitivno radili da njih nije bilo, a vama hvala što imate ovako divnu robu, svežu i nešto što je domaće, što trebamo da očuvamo. Mi ćemo da se trudimo što je do nas. Mi smo zahvalni, pa ćemo mi vama onako... Nemojte, molim vas. Ne, pa. Nema smisla. Probali smo mi već vaš krompir i u to smo se uverili da je stvarno kvalitetno. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Vama srećan rad i lepa prodaja. Hvala, zdravi bili. Uvek ste dobrodošli. Zemunska pijaca je jedna od najposećenijih. Jedna od najboljih i najviše ljudi dolazi na Zemunsku pijacu. I uvek je ovde puno. Uvek je puna, ima dosta robe. I... Odakle nam vi dolazite? Ja i selo Pločica kod Kovina. Divno. Šta imamo danas? Kupus? Kupus, krompir, beli, rozi, praziluk i boranija. Boranija prva klasa šarana, kod vas. Boranija, šarana. Ovdje čistimo boraniju. Odmah čistim za kupca koji je naručio da mu čistim boraniju. Kilo i ja čistim to. Nije mi teško. Dakle, ima i takvih? Ima, ne. Da li je cena onda veća nego... Ne, cena je ista. 230 dinara prodajem u boraniju. Najjeftinija je kod mene. Najjeftinija kod vas. A kako je rodila boranija? Rodila je dosta. Mislim, bilo je dosta kiše, ima vlage, i toplo vreme. Ima je dosta boranija. Ne. Šta da kažemo gledalcima? Zbog čega da dolaze ovde na pijacu u Zemun? Poštenih prodavaca i dobre robe. To. I lepih proizvoda. I lepih krompira, banatski krompir. Banatski je najbolje. Najbolje, da. Neko kaže dole Ivanjički, a vi opet dobro, kažete banatski. Ja tvrdim za moje krompire banatski, ali vratno je i ovaj planinski isto dobar, još bolje možda. Šta još imate od robe? I vidimo praziluk isto rodio lepo. Od robe imamo, to nije moje, ali paradajz, možete i to da snimite. Paradajz, to je leskovački. Leskovački, krastavci leskovački.
ima ovi gotovi proizvodi, na primjer sirup od zove, zove od nane, od kajsije, od višnje, to sirup. I imamo ren. Da li se ren jede sada let? Ren se sad koristi zbog ove bolesti i to. Se koristi ovaj gotov ren, napravljen. I vi ste ovde gost na Zemunskoj pijaci? Jeste. Koliko često dolazite na Zemunsku pijacu? Svaki dan sam ovde. Svaki dan. Zemunska pijaca ima dušu. Ima dušu svoju. Šta najviše kupujete? Paradajz, ljute papričice, luk. Krompira. Krompir ovde, banatski. Da. I jeftin je, možemo slobodno da kažem. Jeste, jeste. Povoljna cena. Doduše, pošto sam ja gost, dobijem za 50 dilara, jeftinije 10 dilara. Vi uvek dobijete jeftinije, mi uvek dobijemo jeftinije. Ovde možemo da se dogovorimo. Tako i pijaca je ne da samo... Biramo. I da birate. Da. Pijaca je ne samo mesto dobre kupovine, nego i mesto dobrog susreta. Slažem se, slažemo se. Šta biste nam još preporučili? Šta mi da obiđemo ovde na Zemunskoj pijaci? Imamo med, imamo vino, imamo i med ovde. Koga bi mogli da preporučili? Gagija. Gagi. Ko je Gagi? Kod on Neda se zove tamo. I Neda i Gagi, i to su sve ovde sa Zemunske pijace, vi ih dobro znate. Koliko godina posećujete pijacu? Pa ja sam maltene rođen u Zemunu, da. Zemunac, ali dolaze i ljudi iz drugih delova grada ovde u Zemunu. Tako je, slažem se, slažem se. Da. Odakle imate se prodavce? Imamo i sa Banovog brda isto koji dolaze stalno ovde. I vi iz Banata kao prodavac, oni sa Banovog brda da, dolaze stalno. Da kupe ovde na Zemunsko pijac. Stalno ovde. Najpovoljnije? Posle zelenog venca, da. Tako čujem je. Zeleni venac pa... Pa Zemunska pijaca. Ovde je najveći izbor na Zemunskoj pijaci, ti najveći izbor, imaš svega. Mislim, tu treba od igle do lokomotive. Svega, da. Tako i da sve najde. Možemo naći. Na početku pijace imamo šampinjone. I jeftinije i to. I možemo se i dogovoriti za cenu. Za svačiji džep ima robe i tako. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme za nas i za našu emisiju. Mi vam želimo srećan rad i lepu prodaju. Hvala vama. Navikli smo da u emisiji imamo savet nutricioniste. Milijana, dobar dan. Dobar dan. Šta danas spremamo? Danas spremamo nešto slatko. Obično ljudi koji žele da se pravilno hrane pitaju se a šta slatko da pojedem kad mi se baš jede u tom nekom trenutku. Pa ćemo mi napraviti čokoladne kuglice, ali čokolada od rogača. Šta je rogač? Za sve ljude koji ne znaju, on se koristi isključivo za kolače. Za kolače. To je jedna izuzetna namirnica. I odlična je zamena za ljude koji ne žele da jedu čokoladu. Tako da ćemo mi napraviti nešto u kombinaciju sa mastima koje su veoma zdrave. Stavit ćemo susam i suncokret da napravimo te neke maste i da ne koristimo maslac recimo od kakao koji je veoma masan, u suštini nema ništa posebno važno u sebi, ali suncokret i susam i te kako imaju. Pričamo stalno o tim nekim masnim kiselinama koje treba da unosimo u organizam, a ovdje ćemo iskoristiti to nešto ukusno, odnosno zadovoljstvo i korist. Mi imamo danas rukavice. Tako je, da bismo pravili to bitno? Kuglice. Da bismo pravili kuglice. Tako je, rukavice su dobre, pogotovo ako spremate hranu za neke druge ljude, da koristite rukavice. Jako bi bilo poželjno da koriste i prodavače na pijacama. Koriste. Sad se svi pridržavamo. Na pijaci nosimo zaštitne maske, nosimo zaštitne rukavice, tačnije tako štitimo je. Pre svega druge, pa onda i nas. Tako je. Slobodno dopustite prodavcu da vam on stavi povrće u kesu i samim tim ćete znati da samo taj prodavac dirao to povrće sa svojim rukavicama, a ne svaka osoba koja dođe na tu tezgu. Ovde imamo koliko grama rogača? Stavit ćemo pola šolje. Tako, to će vam biti neki orijentir. Pola šolje rogača. Dve trećine šolje suncokreta i susama. Suncokret je jako korisna. Jeste, suncokret je veoma koristan, pre svega zbog tih nekih masnih kiselina. I naravno omega masne kiseline koje se nalaze u orašastim plodovima. Tako je.
Stavit ćemo susam koji u sebi sadrži veoma veliku količinu kalcijuma. To smo rekli već, zato što u sebi sadrži kalcijuma više nego mleko. Kalcijum je veoma važan za razvoj kosti, preporučive trudnicama. I deci. I deci. Posle semenki ide i grožđe. Tako je, stavit ćemo dve kašike suvog grožđa. I na kraju med. I na kraju dve kašičice meda, možemo i tri. Moja omiljena namirnica sa pijaca, sa gradskih pijaca. Rekli smo da uvek za ove stvari koristimo isključivo bagremov med, zato što je bagremov med upravo neutralan, dok lipa, livada i šuma su nekako jače i ne možemo ih upotrebljavati za ovakve stvari. Jeste. I velik su alergen, tako da izbjegavati kod utrudnoći, u dojenju, kod mlade dece. Jedna kašika, je li tako? Dve ćemo staviti. Dve kašike ili kašičice meda? Kašičice čajne. Tako. Koliko je bitno da se okrenemo zdravim slatkišima, da se okrenemo zdravim navikama i zdravim namirnicama i da prestanemo da konzumiramo stvari koje su upakovane? Jeste, treba da prestanemo da koristimo stvari koje su upakovane pre svega zbog aditiva koji se koriste u industriji proizvodnja tih slatkiša. A drugo, jako je važno da koristimo namirnice koje još nečemu služe, da ne unosimo samo čistu kaloriju. Jer ono što kažu prazna kalorija, to je upravo taj beli šećer, belo brašno, koji u sebi samo sadrži neku vrstu energije, a ne sadrži ništa drugo, ni vitamin, ni mineral, ni neki imuni faktor kao što recimo imamo u medu. Med je veoma dobar za zaštitu našeg organizma od gripe, od prehlada. Kada koristimo med od malih nogu, samim tim smo otpornije na raznorazne alergije. Tako da koristiti samo ono što je domaće i ne koristiti ono što nam nije potrebno. I ono što možemo da nađemo na gradskim pijacama, zato što su gradske pijace upravo te koje nam jedine garantuju da će proizvod od pravih poljoprivrednih proizvođača do naše trpeze stići za manje od 24 sata. Milijana, sada ovo blendiramo. Tako je. Milijana, kada napravimo smesu, šta posle radimo sa njom? Pravimo kuglice koje ćemo umakati u kokos. I već imamo gotovu čokoladu. Tako da imamo veoma brz obrok koji spremimo u ruku od par minuta svega. Samo sve sastojke stavimo u blender, napravimo kuglice i stavimo u kokos. I već je spremno. Sada ovaj kolač uvaljamo u kokos i dobijamo jednu zdravu, ali slatku namirnicu. Tako je, slatku kuglicu. Slatku kuglicu. Tako je. Koliko nam je potrebno ovih kuglica za jedan obrok? Tačnije, ovo je užina. Ovo bi mogla da bude užina za svu decu, za sve one koji su na režimu i taj dan žele malo da prekrše pa unesu šećer u obliku meda, za klince koji obožavaju čokoladu, za sve one koji žele da održavaju svoju telesnu masu. Nadam se da vam se svideo i ovaj recept. Do sledeće epizode ostanite u Zagro TV. Prijatno!